Tenka je bila i slaba. Hvala mi se. Kaj? Je li joj kaj boljše? A kaj bi bilo? Svaki dan je sve gorše i gorše. Teško da bu prebolela. Joža, dobar si ti. Je, svi su se čudili da je ono Marko ostavil Baru Domitrovićevu da bi Janicu zeo. Onaku curu. Bara je jaka i debela. Tak mesarica. A i bogata je. Kaj ćete, ženske drage, muškoj pameti teško je najti računa. Bog zna jel bu prebolela. Bojim se da ne bu. Ona se morti već za Ingeli razgovara.